Pevač narodne muzike Marinko Rokvić navodno je u teškom zdravstvenom stanju i već neko vreme bori se sa bakterijom koja mu je napala organizam. Rokvić jedva priča, a sve nastupe je otkazao dok se ne izleči, a prenose mediji. Situaciju dodatno pogoršava to što Marinko imao operaciju ciste krajem prošle godine, a zatim se zarazio i koronavirusom. Sve to ga je u potpunosti iscrpelo i teško se bori sa novim zdravstvenim problemom. Marinko je rekao da je zdravstveno veoma loše i požalio se da već mjesecima vodi bitku sa bakterijom, kao i da zbog zdravstvenog stanja odbio je brojne nastupe. Mnogi su me zvali da idem da nastupam, ali sam morao sve da odbijem zbog zdravstvenih razloga. Supruga je tu uz mene, sinovi također. Nisam sad u stanju da pričam, jedva govorim, čujete? A ako možete da me pozovete dok sve ovo prođe, molim vas, nešto sam stavio u usta i ne mogu dalje da pričam. Moramo sačekati da ovo prođe, pa kada se oporavim, da lepo pričamo. Izvinite. Biće on dobro, rekao je Nikola, ne želeći da produbljuje temu o očevom zdravstvenom stanju, koje je i dalje neizvesno.